Pa stručnjaci iz Italije, renomirane firme, tako italijanske, su bili u Pirot. Dali su izveštaj, ja ga sada nemam kod mene, ali oni 4. oktobra dolaze u Pirot. Za 5 dana će završiti sanaciju na 5 mesta na kojima se pokazuje da ima curenja vode. To su jako mala curenja, rok za sanaciju toga je 4 do 5 dana i nakon toga čeka nas još ispitivanje svih tih instalacija, naravno bit će ponovo pražnjenja bazena, punjenja bazena, ispitivanje vode i tako dalje, i u toku ovog meseca očekujemo da svi radovi potpuno budu završeni. Okončena situacija je pripremljena, sa ministarstvom smo u pregovorima oko završetka svih procedura, naravno formirana i komisija za tehnički prijem koja radi svoj posao, daje primedbe, ima tu još nekih nedostataka koji će naravno biti otklonjeni. I prosto je neverovatno da neko ima primedbe i kaže da li tu ima dodatnih sredstava. Nema nikakvih dodatnih sredstava i dodatnog plaćanja. Mi smo u garantnom roku, objekat se trenutno gradi, svi nedostaci i problemi koje komisija ili mi koji gledamo objekat uočimo, dajemo nalog izvođaču radova koji ima obavezu da sve te nedostatke ukloni, sanira i da gradu preda potpuno ispravan i bezbedan objekat za korišćenje. Znači, nikakvih dodatnih sredstava u odnosu na ugovor neće biti. I ja evo, prošli put smo pričali na konferenciji za novinare, pa opet nekima nije bilo jasno PDV, ne PDV, sastavni deo cene objekta, pa i tog televizora o kome priča narodni poslanik, jeste porez na dodatu vrednost. Vrednost ugovorena bazena je 400 miliona dinara plus 80 miliona porez na dodatu vrednost. Vrednost objekta je 480 miliona dinara ugovorena i tolika je. Znači, ne postoji nikakva priča da 80 miliona dinara o kojima narodni poslanik priča moglo da bude ugrađeno u razvijanje privrede i fabrike. To su sredstva koja su ušla u ugovor i koja su sastavni deo vrednosti objekta. Ako nekome nije jasno šta je PDV ili da li može da kupi televizor bez PDV-a, pa naravno da ne može da ga kupi.